A, boli, a? A, sklop, ubijem. Boli. Ovo je bio, ovo je bio dosta pečno. Aj, prvo što ćete. Aj, što ćete. Lagano, vrati. To je krepsu. To je to? Ja. Pazi. Ok, danas u videu ćemo testirati snagu jednog youtubera, pošto u posljednje vreme trenira statiku, jako puno forsira elemente, planche, handstand i ostale stvari, a ja sam neko koji je radio statiku više od 3 godine, pokušat će da ponovi stvari koje ja uradim. Za ovaj video tražim 1200 lajkova da Giju ja snimimo klip u Tertang gdje ćemo raditi one rep max. Obavezno ostavite like, obavezno ostavite i subscribe također, jer uskoro smo na 10k subscribera, dolazi specijal, premijte se i... Ok ljudi, dobrodošli svi u novi klip, konačno, svi znate, Gio brat, klip s njim, posle, ne znam, mi smo radili live pre godinu dana sigurno. Ima godinu, možda i jače malo. Jače, brate, možda tako jače. Da evo, konačno, klip s njim. Konačno se nađemo, brate, snimimo, nešto, da, iz dugo ono, hajpujemo, hoćemo snimimo, zajedno nikom se nađemo. Ljudi traže i traže, ali jest, evo, konačno, jest, brate. Konačno, brate. Bukvalno pre, ne znam, 10-15 minuta smo radili set, jedan veliki, baš veliki set. Ubili ono, smo, recimo kao neki battle, link tog klipa ću ostaviti u deskripciji, prvi link, obavezno čekirite Giosev kanal, pogledaj taj klip jer stvarno mislim da je dobar, brate, mislim, da, smo, mislim da je realno baš dobar klip. Super. A danas ćemo raditi poseban klip jer, kuk te ne želu? Satiku ili... Sve, ukupno. 3 godine. 3 godine trenera, ja skoro duplo, znači ja 6 godina sam u Glistenixu. I danas ću pokušati neke malo čudnije, da kažem, vežbe, statičke elemente, izazove, ne znam, ja sam, da uradim i on će pokušati da ponovi. Znači da vidimo probiši tu granicu, to, da pokušati da isprati, neće biti toliko teško, ajde, ali eto, bra, srećno, brate, ti, pa ćemo vidjeti šta će biti. Ajmo. Ljudi, za početak neće ništa teško biti, znači u fazonu press to handstand mora biti clean forma i to je to. Znači dobro. Press, držiš 3 sekunde i to je to. Ajde, probat ćemo, ajde. Forma, učeš stomak, dobro. Zategneš noge, ajde, 1, 2, 3, ajde, probaj. Sad je Gios, ljudi, ajmo brati, ajmo brati. Ljudi, Happy Socks ubile, ali idemo sad, znači bitno da se uradi, ovaj ajmo, brat, izazov, ajmo. Dakle, idemo, ja ću izjel sita, može, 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 idemo brati, izjel sita u handstand gore, ajde, Bož pomozi. Ajmo, lagano, tam, tam, tam. Majde bre! 2, 3. To je to, a? To je to. Evo ga brate. To je to, brate, to je to. Idemo dalje, ljudi. Idemo dalje. Idemo dalje. Ok ljudi, sljedeći izazov će biti front to muscle up. Znači fora je u tome da false grip. Ne moraš držati front uopšte, znači staneš samo i gore povučeš u rusku. Dobro. Znači ne moraš front holdovati. Ajde. Bitno je da iz tog položaja povučeš znači, u rusku. Znači samo iz fronta da ga cepiš. Da, da ga cepiš u rusku. Ajde, ajde, to je to. Pokaži mi samo da vidim kako... Evo da vidiš. Ajde. Ajmo. Malo su slabiji ljudi u pulu, ovaj, ali ajde, probat ćemo. Samo gore lep false grip, znači oči, false grip, skroz gore uhvatiš, stisni jako zglobove, samo ga privučeš gore na triceps. Imaš ga, brate moj. Aj sad. Ljudi, to je to, možete i vi slobodno probati ove izazove. Tako da idemo dalje, imamo sljedeći izazov. Ok ljudi, znači sljedeći izazov, treći poredel, da? Treći izazov je X ruski zgib. Znači ne znam koliko vas je nekad probalo to ili radilo to, uglavnom nije lako uopšte. Znači X ruski zgib, hvat je, jedna ruka preko drugu ide i vučeš gore. Ovdje su šipke jako loše, kao možete da vidite. Znači bukvalno, ako gleda neko ovo, ljudi molim vas, Beograd, rešite ovo. Fora je desna preko levu, tako ja radim. Desna, znači ovako? Da, da, da. Ti možeš, možete drugačije, ali veruj mi, hvat je jača ruka, desna. Desna, desna. Onda bolje ovako. Sad ću ga ja failovati, brate. Ajde. Ubio, brate. Leva, desna. Bravo. Gledaj sad, pošto jako teško da ga izvučeš iz mesta. Dobro. Cilni se naprijed i onda ga izvuči. Ajmo, gledaj prvo da desna pređe gore ruka. Da desna pređe? Da, da bi onda se izvuku na nju. Vidio mi je prvi put da pokušavam uopšte da radim ovo, tako da... Ajmo. Ajde. Ne, možda mi cilje to. Neko cilje, ba? Ne, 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 možda ovako možda. Teško je, teško je baš, brate. Ne, mnogo je čudno, mnogo je čudno. Daj, daj, hvati i počuk. Odavde i odavde, a? Da ga cimo. Da, da, probaj. Dobro,
Ljudi, uglavnom se uvijek desi ovo, brate, kad radite prvi put X-Lusis. Ovo mi je prvi put da probam. Evo, još jednom ću objasniti, brate, još jednom ću objasniti. Ajde, još jednom ću moram probati. Evo, da vidiš još jednom, brate. Znači, fore da uđeš unutra odmah. Teško je da ga izvučeš na klin, brate. Dobro. Gledaj ovo. Hvatiš? Lagano, brate. To je krepsu. To je krepsu. Možda i mogu, gledaj da se vuče, ali jako su loše šipke, brate. Ne, znači uđeš u onako na cinga, brate, cinga. Ajde, može, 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 lagano, lagano ide, brate. Ajde, dođe. Ajde, ajde! Uf, ovo je bio, ovo je bio dosta priča. Ajde, probaj još jedan, još jedan, bro. Može, a? Može. Ajmo, brate, ajde, ajde, možeš ga, brate. Treća sreća, a? Let's go, bro. Tim! Uf, ovo je još bliži bio. Tu mi fali, brate, taj gurnem, brate. Da, još bliži bio, brate. Jebote. Ljudi, znači obavezno probajte slobodno ruski X ruski squat. Obavezno. Je li teško, brate? Mnogo teško. Znači, ni uopšte, pokret je... Da, pokret je jako čudan, znači jako, jako čudan, vuče na stranu, ali uglavnom da. Jesno. Idemo na sljedeći izazov, ljudi, imamo na sljedeći izazov. Okej, ljudi, sljedeći izazov, peti po redu ili četvrti? Četvrti po redu. Idemo, znači, daću mu predvažbu za one arm handstand, jer znate da radim one arm handstand već dugo. Tako da, ovo će biti predvežba, ovako sam ga ja učio, tako da evo, za sve koji žele da nauče stoje na jednoj ruci, ovo je neka predvežba, jedna od najboljih predvežbi za njega. Tako da evo, da vidite. Uglavnom fora u tome, da, treba jedan sklekić samo, znači jedan ne. Levom rukom ćemo držati gore. Kojom rukom radite u one handstand, tom rukom na podu, a drugom rukom se ostanite samo, znači ovako. Op. I samo radimo ovo. Znači idemo, handstand. Dobro, raširimo u stradu i onda ovdje trebaš da pustiš ovako. Čekaj, strani. Evo ovako. Evo ovako, ovdje ga držiš. Jasno, samo ga držiš. Da, samo ga držiš malo, čisto osnovno. Da pridržam, da pridržam. Da, da, baš. Da vidim, znači, ajde, da probam. Ja ga radim, brate, na levu. Može. Znači onda desno da držim. Da, da. I mislim da će ovo da im pomogne, brate. Moram da vežbam, brate. Da. Obavezno, obavezno, brate. Ovo je baš dobra vežba. Pa onda možeš i na veću podlogu, znači još veće osnovu da staviš. I onda će ti da jačaš tu rugu i rame sve. To je to. Uglavnom ništa, ljudi. To je to. Imamo sljedeći izazov. Sljedeći izazov će biti ruski zgib na propadanjima. Znači fora je dole. Može. Bam i onda poučiš ruski. Ajde, iskreno, ja ću failovati. Ja ću failovati, a ne ti. Ja ga nikad nisam probao. Ovdje treba dobro zglobove da stegneš. Dobro. I to je to, samo da poučiš. Ajde, probat ću. Ma sam. Sad ću ja pokazati kako izgleda, ako mogu uopšte. Ajmo, mama te ne mogu. Ajde. Lagano. Mogu bi ja ovdje? Lagano. Znači, samo poučiš, bre, sad ću ja onda trati. Stisniš jako gore, to oboj već jako dvajča. Samo je ovako prim, malo šta. Malo kuzat, malo. Malo, a? Dobro. Znači odavde, a? Nije bote lakat odmah. Ajde, brad. Ne moraš kozat učiti za ove. Ne postaje malo popu, koju pa. Dobro. Veri me, lagano, samo da kozat škapu. Evo, popu. Opa! Ajmo še, ajmo še. A, boli, a? Ajde, ajde. O! Ljudi,
Brat, Gios realno ubija da sad, ono, realno... Ne, ljudi, ovo su teški izazovi, ovo su teški izazovi i ona, plus ne radim ove stvari nikad, ali drago mi je, brat. Kidanje, da, ovo su variacije, brat, znači imaš variaciju, običan ruski, ovo je kao tri levela iznad običnog ruskog. Znači. Deset puta teže od običnog. Da, bukvalno teže. Čisto će biti dobro poznat svima, to je Human Flag. U zadnje vrijeme sam počeo da ga radim, iskreno. Ne pojma ni ja, brate, ono, nešto mi sviđa, ti radiš Human Flag. Nisam ga radio 200 godina, bukvalno. Ali znam da si preradio, mogu si, mogao sam, mogao sam, a bukvalno od tad nisam radio. Ništa, ajde provamo, znači ide Human Flag, ne, brate, ide Human Flag. Ajde. Samo gore iznad vage nas bude. Aha. Znači, da, tako je. Ono, disportiraš rame i to je to, sam povučiš gore. Ma da, to je to. Ma da, tako. Dobre, brate, nisam ga radio 200 godina, dobri. Brate, realno, skoro sve izazove, brate. Dobre, ljudi. Zadovoljno. Imat ćemo još jedan bonus, Iso, moraš jedan bonus. Još jedan, da? Još jedan bonus, ljudi, Iso, za kraj. Može. Sad ću malo nešto teže, brate. Ajde. Ljudi, posljednji su za danas, nešto nisam baš dugo radio, a to je One Arm Back Lever. Evo da vidite otprilike kako izgleda, pa će probati brat Gios. Ne znam ni ja da li ću ga moći, iskreno, stvarno sad ne znam, jer nisam ga dugo radio. A i brati, popitali smo se, realno. Da, on se jedna se ubio, brat. Umro, brat. Kraljavo, ali može prođe. Može da prođe, brate. Back lever, onda gledaš ovako da izvijem. Da se izvijem, da. Ajde. Bravo. Još noge tamo. Bravo, to je to. Yeah. Pazi. Nemoj tako da ga pucaš odmah, brate. Jebote. Ali dobro. Boli. Brate, čudno mi je, nikada ga nisam radio. Pritisak. Prvi put da probam ovo. Kad bi ga više vežbao, sigurno da bi uspio, brate. Da. Ovo bacam, brate, trening. Ovo za dve nedelje imam, brate, ovo, sigurno. Evo ga, brate, ljudi, mislim da to što tiče ovog klipa iz kojeg se nas uživjeli obavezno. Koliko lajkova? Ljudi, 1200 lajkova da Giju i ja snimimo klip u Tertan gdje ćemo raditi one rep max na benchu, squat, znači može. Na čučnju. Ćemo mrtvo. Može mrtvo dizanje. Može, hoćemo na zgibu također, da izmešamo. Može. Znači zgib, propadanje, znači uglavnom mešit ćemo One Rep Max u teretani, Calisthenics braća. Calisthenics atlete da. U teretani radi One Rep Max, ljudi to niste vidjeli. Znači ljudi, pogledajte 1200 lajkova. 1200 mora, brat. Obavezno. I obavezno subscribeujte da dojemo još malo na fali do 10k subscribera, znači moramo to da ubijemo brzo. To je to, brate, ništa, hvala ti puno, brate, na svemu. I ljudi, očekujte uskoro nove klipove, novo kidanje, a do tada, peace out. Vidimo se, čao. Čekaj, kameraman, brat, prođe, da proba ovaj ruski, brat. Vidi, kamera nas izložio, brate. Ajde, kamermane, pokaži, kamermane. Ne, ali samo reći. Ovo, nema šanse. Ajde, probaj, brate, ajde. Malo je falilo, brate, a? Dobro, nije laž. Ne, kamerman je dobar, iskreno, brate. Dobar je kamerman. Ljudi, ali uglavnom ovako to izgleda kad probaj. Ja mogu par ruskih da uradim, tako da ovo jeste dosta. Da, koliko kila, brate? 90. Heavy weight, bro. Heavy weight, bro. Probujem dalje.